И чё, всеми люди, добро дошло мой новый клип. Я сам Млад Милосавьевич, с канала Млад Милосавьевич. Данную тему играть и Бравл Старс. Как что видите, я сам так крынул юче. Дошла новая сезона. Эво, ведь сам стигу до 5. Вот можете досвоить лика. И вот овако. Вот все свои мои бравлеры. Эво. То есть Шелли, Нитом, Колт и Барли. Я тут играю данас с Нитом. Идемо в соло. Да вам покажем. И он гейм. А до тогда имате 5 секунд да лайкайте ово видео и субскрайбите се на мой канал. Айде, 5, 4, 3, 2, 1. Всі брзо субскрайб и лайк на овој канал и не пропустите остале видео, тако да знате. Сада играмо овој. Охо, ово брате, ќе му убија, али кад би се лагали. Убио сам Ниту и Колта, овој Ниту и Барлија. Ууу, гле шта су честови, брате ми. Ovdje ću sad da otvorim ove kutije. Tu je Shelly. Oho. Jači sam, vidim se. Vidim je. Ona je ovdje buši, da. Ne. Oho, ubi ga. Ne. Nema veze ljudi, treći sam. Zajebam me ovaj Coltal. Nema veze. O, dobro je, još malo uzimam novog brawlera, tako idemo još jedanke. Sad ću još malo na 300 trofeja, tako da je to super. Ovdje mi samo treba ovo, da me niko ne napada. I da mi bude, kočem internet, i ja. Dobro, pustila me je na miru. Sad mislim da mogu da je ubijem. Ali samo da dođe ono do mene. Evo ga, mislim da sad mogu da je ubijem. Ovdje ću da otvorim boks dok ono ne dođe, to je to. GG. Evo, ovdje Poco, ovdje Rosa. Neću da idem na niko. Ču idem da vidim ovog... dobro, dobio je damage. Nita. Opet sam treći. Da li je moguće? Nema veze, ljudi. Dva puta po treći, 14 trofeja ukupno. Evo, vidite kako dobro. Evo, uzimamo, u sljedećem klipu ćemo da uzemo Bula. I ovaj quest. Daj Bože da stignem. Ajde, sad ću da uzem Bula, nema veze. Izvinite. Evo ga, novi Bul. Došao je. To je to. Ovdje uzimam ga. Uzimamo jedan prelep skin za Bula. Evo. Bravo, nadine. Wow, odmah ga probam. Odmah ga probam u ovom klipu. Odmah. Evo ga. Odmah idem u game. Da vidimo kakav je sa skinom. Loš. Gledaj ga, brate, Barbarian. Ne veze što se zove Mlade. Pošto teo sam da ukucam Mladen, ali nešto mi zabolao telefon i onda
se sad zove Mlade mrtav poko. GG. Idem na ovu kutiju ovdje. Bam bam. To je to. Svi se preplatite na moj kanal obavezno. Mrtav i ovaj. Još 6 slika ostalo. Mislim da će ovo da bude moj game. Osjećam. Mislim, ne mogu nikako da osjetim, ali... Ovo, likovi se ubivaju, tako je to. Ja imam 6. Ovih gema. Oho, oho, oho. Ja ću sad idem na ovog. Ovog ću... Posle. Čekaj sam. Uti samo dam. Oho. Tu je on, tu je. Mrtav. Ostao sam jedan na jedan. Znao sam da će da bude moj game. Eno ga gore levo. Evo ga. Dođi. Dođi, brate mili. GG. GG's. Prvo mjesto, evo ga. Sa novim skinom. Odmah. Jeste, padaju su nubare malo, ali malo više. Evo, i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja sam nadam da ste uživali. Ako jeste, bacite like i subscribe se na moj kanal. Da stignemo barem do 50 subscribera. Pa posle ide sve laganije. I mi se vidimo u sljedećem klipu. A do tada pozdrav. До тогда поздравляю.